shop.produžiživot.com je suplement shop proteini, minerali, vitamini. Pogledajte našu ponudu. Link vam se nalazi ispod videomaterijala. Akutni faringitis, angina kod dece. Akutni faringitis je upala koja se može javiti kao samostalna bolest. Najčešći uzročnice su respiratorni virusi, respiratorni sincicijalni virusi, adenovirusi, rinovirusi. Lečenje je simptomatsko. Posle prve godine života kada izrastaju nepčane tonzile, bole zahvata ždrelo i tonzile zajedno i onda govorimo o akutnom tonzilofaringitisu ili angini. Angina, Angina je upala slunice ždrela i valdajerovog limfatičnog prstena tonzila i adenoidnih vegetacije. Angina može biti primarna kada, se, kada su upale ždrela i tonzila prva jedina i osnovna lokalizacija. Neke bolesti uključuju promene i na tonzilama rubela, morbili, infektivna molonukloza, u tome na drugim organima i organskim sistemima i tada govorimo o sekundarnoj angini. Uzroci najčešće su uzročnici virusi adenovirus, enterovirus, virus influence, Epstein-Barr virus, a posebno značajan bakterijski uzročnik je beta-hemolitički streptokok grupe A. Veoma je značajno prepoznati da li je reč o angini uzrokovanoj beta-hemolitičkim streptokokom kada uh, će se primeniti antimikrobni lekovi kao jedini način sprečavanja kasnih komplikacija streptogokne bolesti ili se radi o virusnom uzročniku. Klinička slika tegove počinje naglo manifestuju se glavoboljom, otežanim i bolnim gutanjem, a, povišenom temperaturom, a, uvećenim i bolnim prednjim limfnim žlizdama vrata, bolojem u abdomenu, a, crvenilom ždrela i krajnika, maslenastim jezikom i rašom, obično su udružene sa bakterijskom infekcijom. Stratokokna infekcija ždrjela se najčešće sreće u uzrastu iznad treće godine. Kada je u pitanju virusna infekcija, početak bolesti je postepen, temperatura je normalna ili je blago povišena, te goba vam prethodi kijavica, dete kašlje i promukloje. Javlja se limfadenopatija, vrata, a nekad i konjunktivitis. Tonzive mogu, ali ne moraju biti uvećene, a u ustu i duplji se nekad zapaže ucerozne promjene. Ovaj oblik se javlja se u svim uzrastima. Za diagnozu bolesti je, pored kliničke slike, od najvećeg značaja uzimanje brisa šdreva. Rezultat se može e, dobiti nakon 24 do 48 sati, a senzitivnost testa je 90 do 100%. Klinički je teško razlikovati virusnu od bakterijske upale. Lečenje Lečenje se započinje odmah nakon uzimanja brisa, primenom antibiotika. Penicilin je lek izbora jer je dokazano da su svi sojevi biogenog streptokoka osetljivi na penicilin i ne pokazuju znakove rezistencije. Po dobijanju negativnog nalaza prisa, ždrijeva treba isključiti antibiotik, osim ako klinička slika i dalje ukazuje na streptokoknu infekciju. Penicilin 5, fenoksimetilpenicilin, se daje peros u toku 10 dana ili se daje benzatin penicilin intramuskularno u jednoj dozi. Kod alergije na penicilin preporučuju se makrolidi kao što je eritromicin. Antibiotici ubrzavaju oporavak od streptokokne infekcije, a desetodnevno lečenje je neophodno da bi se eradicirao uzročnik i prevenirala reumatska groznica. <kuh> Komplikacije Komplikacije angine se mogu ispoljeti u vidu upale srednjeg uva, peri e, tonzilarnog avcesa i redko postanginozne sepse. Herpangina je oblik virusne angine koja se pretežno javlja u dece preškolskog uzrasta u jesenjem periodu. Uzračnik je kosa, koksaki virus. Na šdrelu postoji tipičan nalaz hiperemije sluznice mekog nepca uvule i tonzila sa vezikulama ili plitkim ulceracijama. Obično nema otoka, regionalnih limfnih žlezda. Hvala vam na pažnji. Opštine informacije na ovu temu možete pronaći na našem portalu. Link vam se nalazi u opisu ovog videomaterijala. Zamolili bismo vas da lajkujete ovaj video, podelite sa svojim prijateljima na društvenim vežama. Zapratite naš YouTube kanal kao i preostale profile na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Prijatno!